Nedeljom popodne nastavljamo gostovanjem škole primenjenih umetnosti. Dejanka Đokić, direktorka ove škole, Ružica Ristivojević i Jovana Todorović, učenica ove škole, moje današnje gošće. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Kada sam dogovarao sa direktorkom gostovanja, ona kaže, neću ja toliko da pričam, ipak ću da prepustim to nagrađenim učenicima, našim đacima koji osvajaju značajna priznanja. Onda sam insistirao da dođe i direktorka pa da nam napravi lep uvod i osvrt, lep uvod za današnju priču i osvrt na 2018. godinu. Treba pobrojati sve ove nagrade, sva ova priznanja, ali to vas izdvaja u odnosu na neke druge obrazovne ustanove, ali i u odnosu na specijalizovane škole kao što je vaša. Tek nekoliko vas je u Srbiji, 6 ili 7 ako sam dobro prebrojao. Jeste. Umetničke škole su retke, zato su dragocene. A mi ovu godinu završavamo baš uspešno. Imali smo divnih aktivnosti, dobili smo brojne nagrade i mislim da smo danas ovde i zbog tih nagrada, da, sa razlogom. Ovde su učenice koje su doprinele da se u našoj školi tako lepo govori i zaista su postignuća učenika i bez profesora mentora to ništa ne bi moglo i profesora vrlo zapažena i velika. Ružica priča o jednom konkursu, Jovana o drugom, oba podjednako značajna, ali značajna i priznanja za školu kao i same nagrade. Ružice, tebe smo imali prilike da gledamo u našim prethodnim emisijama, da pričamo o tvom radu, da čujemo čime si to pokupila simpatije publike, odnosno žirija na ovom konkursu koji je organizovan od strane Američke ambasade, ali tako ne grešim? Da, to je konkurs ambasade Američke i na temu borbe protiv korupcije. Naravno, u našem društvu korupcija jeste, nažalost, zastupljena. Posle siromaštva i nezaposlenosti, to je treći problem. Da, i ono što je važno to je da taj problem treba rešavati sistemski i jedan od načina je upravo borba, jačanje svesti, promjena svesti, pa posebno mladih ljudi na tu temu, jer je antikoruptivnih aktivnosti. Ružica, izvoli. Pa, Radila rad. da, radila sam video sa profesorkom srpskog, Bojanom Jovanović, koja mi je pomogla da malo bolje odradim čitav taj scenario i bila mi je baš velika podrška što se tiče toga. I došli smo do zaključaka da tako te neke kadrove treba da predstavimo bez lica, da se vide samo ruke, zato što korupcija nema lice i to je... Koliko ti je bilo potrebno vremena za pripremu ovog Za pripremu? Pa sigurno oko 2 nedelje da se sve napravi taj scenarij, ali manje vremena da se snimi, pošto je to bilo lakše. Mnogo. Ja sam htjela samo da kažem da je Ružica imala u početku fantastičnu ideju koju smo mi podržali i da smo u filmu glumili profesor Roka Radimo i Marinković i ja sam naravno rado prihvatila. Dali svoj doprinos. Pa da, zato što dobre ideje treba podržati, decu koja su kreativna i svakako... Ili su bili glumci poslušni, mislim. Da li su slušali sve ono da tvoja zamisao ispliva na površinu. Morali smo da slušamo. I nije se pogrešilo jer priznanje je došlo. Slušali smo sve što je Ružica rekla kako treba. I šta je nagrada za ovaj tvoj rad? iPad. iPad sam dobila, da. Išla si na dodelu? Da, na dodelu u Domu omladine u Beogradu. I šta kažu oni koji su videli tvoj materijal? Oduševljeni su svi poprilično. Mislim, i ti ljudi iz ambasade i van ambasade su, mislim, tako oni kažu da su mnogi prepoznali da je to jako dobar video i da je on došao, koliko ja znam, i do Nemačke. Jovana je učestvovala na konkursu EU Pro i vrlo značajnu nagradu dobila za svoju obrazovnu ustanovu. Jeste, dobili smo nagradu za najbolju školu koja je učestvovala. Uradila sam Mihajla Pupina na tom konkursu digitalnom olovkom sa digitalnom platformom. Moj mentor je bila Josipa Čoka. Nagrada će stići u školu, je li tako, laptop? Stigla je već laptop, projektor i prateća oprema koja će vam u mnogome
pomoći Da, značiti. sigurno. Kakva je bila konkurencija na ovom konkursu? Da li si imala prilike da vidiš radove drugih učenika? Imala sam, pošto su bili izloženi tamo, konkurencija je bila dobra, ali smatram da je naša škola zauvek najbolja. Samo jedna srednja škola. To je bio konkurs namenjen srednjim školama i gimnazijama na temu čime ćemo obogatiti Evropsku uniju. I samo jedna srednja škola je imala tu mogućnost da bude proglašena za najbolju na osnovu kvaliteta poslatih radova i na osnovu truda uloženog u realizaciju internog školskog konkursa. A naših 5 radova je zaista bilo, pa najbolji su bili, zato smo i poneli tu titulu najbolje škole u konkurenciji 61 škole iz 44 opštine grada. Znače li nagrade vama đacima? I šta zapravo te nagrade vama za vas predstavljaju? Ružice? Pa mislim, to je jako dobro za portfolio. Pa to je jako dobro za portfolio za kasnije. Mislim, to je samo meni podsticaj da idem dalje i da ja to zapravo mogu da radim samo ako se dovoljno potrudim. Da treba da veruješ u sebe. Da, to je najbitnije. A kada pošalješ sad na konkurs, da li si u strahu? Da li će proći? Jesam. Kako će... Jesam. Poprično to što na nekim konkursima se ne zna ko će biti u žiriju i šta ti ljudi zapravo traže. Tako da je to onako poprilično, da ne kažem stresno, ali čekam onako baš u tako nekom strahu. Jovana, šta znači nagrade? Znači dosta za samo samopouzdanje kada radim nešto i jednostavno daje mi podsticaj isto da nastavim dalje i da se bavim time. Bili ste u Rumuniji, napravili dobru saradnju sa tamošnjom školom umetničkom, predstavili radove naših učenika i ta saradnja će da traje u budućnosti. Jeste, kolege iz umetničke škole iz grada Trgožiju. To je u stvari licej koji obuhvata i likovnu umetnost, i dramsku umetnost, arhitekturu i muzički deo imaju u okviru škole. Oni su posetili našu školu u oktobru, bili su oduševljeni zaista načinom rada, uslovima u kojima mi stvaramo i dobili smo poziv da posetimo njihovu školu i da napravimo jednu izložbu na kojoj bismo prezentovali elemente našeg kulturnog nasleđa. Mi smo to i radili. Ružica je bila u Rumuniji sa još 2 učenice, profesor Kamina Stupar i profesor Mlađa Pantelić i ja. I tamo smo bili, posjetili smo njihovu školu, oni su sjajni domaćini, potpisali smo protokol o saradnji, tako da ćemo nastaviti saradnju, očekujemo njih na proleće da dođu ovde. I verujem da će biti zajedničkih projekata, zajedničkih radova, izložbi. Evo, radujemo se da se ta saradnja naše zemlje i susednih država nastavlja. Mi zaista radimo godinama na tome, trudimo se da se povezujemo sa školama sličnog tipa u regionu. Smatramo da je mobilnost mladih vrlo važna i interkulturalna saradnja. Kultura je oblast koja zaista na najlepši mogući način povezuje ljude. Mi smo ambasadori naše zemlje i gde god se pojavimo kao umetnička škola promovišemo ne samo našu školu, nego i grad Šabac i Srbiju. 2018. je bila uspešna za vašu školu, nema razloga da tako ne bude i u narednoj. Mi ćemo se truditi, nastavljamo da radimo. A ove učenice, ali i ostali učenici, sasvim sigurno će učestvovati na mnogim konkursima i da će mnoga priznanja stići. Sigurno, zato što su one sjajne i njih 2 i mnogo je naših učenika. To je jedna nepresušna stvaralačka energija koju mi samo usmeravamo i zato su tako rezultati. Hvala na odvojenom vremenu, hvala što ste bile gošće naše emisije.